Mi smo 3 nedelje bili na Dojranu. Međuvremenu su došli neki novi igrači dole, odigrali dosta utakmica. Ali moram da kažem, možda po prvi put, da nisam baš zadovoljan onim što smo radili zbog vremenskih uslova. Znači da od tih 20 dana, 21 dan koliko smo bili, zadovoljan sam možda 2/3, 2 nedelje. Je bilo dosta korektno. U zadnjoj nedelji smo imali mnogo problema sa vremenskim uslovima i sad su nas dočekali loši vremenski uslovi ovde, tako da uvek ove zimske pripreme su relativna stvar. Relativna stvar u principu koliko uspeš da zbog uslova koje nalaže vreme pre svega, jer je u zadnjih 7 dana bilo dosta padova, obilnih kiša i poplava dole u Makedoniji, kao što znate. Nismo imali, Bog zna na kojim terenima da radimo, tako da nismo sve uspeli da završimo. Kao što vidite ovde, se ne ponavljam, 5 puta snege u Srbiji. Možda sad kad nam je najpotrebniji neki iole pristojan teren, da neke stvari radimo što se tiče taktičkih stvari, teško je mnogo. S druge strane, igrači koji su došli u klub su polako se privikavaju na način rada, na relacije, na odnose. Imamo problem sa Zonjićom, sa tom njegovom povredom. Imamo problem sa njegovom tom povredom koji ne može nikako da zaleči i koji će otprilike u narednim danima pokušati da sanira. I sa Markovićevom povredom vidjet ćemo, u sredu ide kod lekara koji ga je operisao pre godinu i pol dana, da ima šta je s tim kolenom. Ostali su dosta korektno radili, većina njih, ajde neću da kažem da su svi, ima igrača s kojima nisam zadovoljan kako su radili i kojima sam skrenuo pažnju na to. Utakmice kao utakmice, te pripremne, s obzirom opet na te uslove terenske koje smo imali dole, ne može mnogo, Bog zna šta, da se vidi, ali utakmicama koje su bile na nekim pristojnim terenima, vidi se da, pre svega vidio se umor kod igrača, drugo, moramo da još neke stvari popravimo, moramo da popravimo i da koliko toliko u nekoj normalnoj atmosferi radno i dočekamo Jagodinu.